se riješila onaj peti zadatak. Mišljenja, pričate, sve sam propisala. A da, od koga? Sada ti još i kažem. Sanica, jeste ispravili testove? Joj, cure, s takvim znanjem nećete daleko. Jedan. Dobar dan. Će nam dati jedinice. Sad će dobit svoje. Ajme, gle šta su stavile. Aj, sad nisu normalni. Ja moram nešto reći. Evo, profesorice. Ajme. Dobit ćete opomenu pred isključenje. Nadam se da ste shvatile da su privatnost i sigurnost na internetu velika stvar.